Slijedi konferencija 25. maja, Zelena ekonomija, put ka energetskoj nezavisnosti, generalni partner ove konferencije je korporacija Siemens. I tu želimo da možda ovim zadnjim pitanjem obuhvatimo sve, da li Srbija treba da uvozi energente ili tehnologije koje smanjuju potrebu za uvozom energenata. Kao što znate, 1,7 milijardi evra godišnje je spoljnotrgovinski deficit Srbije samo u energentima. Znači, iz ove zemlje 1,7 milijardi evra godišnje izađe više nego što uđe samo u energetskom sektoru, a ujedno Srbija ne razvija sektor obnovljive energije, ne razvija uopšte bilo kakve mere energetske efikasnosti. Tu je gospodin Ćurković, videli ste ovde, njegovo izlaganje nije bilo na sportskoj konferenciji. On je imao jedno od najzapaženijih izlaganja na našoj konferenciji koja se bavila upravljanjem otpadom, na kojoj je govorio ministar Dulić, gde se govorilo o toplanama koje kao gorivo koriste nereciklabilni otpad. U Francuskoj konkretno preko 20-25% tog otpada koristi se kao gorivo ili pogon za toplane i gradovi po Francuskoj se greju koristeći tako nešto. Kod nas je to u povoju i želimo da afirmišemo tu celu priču i nešto što je po meni jako ostalo van mape, ja mislim svih ključnih donosilaca odluka ovde, da je godina 2010. istorijska gotovo kao ona godina kada je počela informatička revolucija. I to posebno iz ugla autoindustrije. 2010. godine u komercijalnu prodaju za 15 do 17.000 dolara kreću automobili koji će godišnje trošiti struje koliko i prosečan frižider. Kakve su ekonomske i društvene posledice svega toga? Da li ova država uopšte svesna šta ta promena znači? Šta znači ta činjenica da ćemo mi od sledeće godine moći kao komercijalno vozilo, ne kao neki eksperimentalni model, da vozimo vozila koja idu isključivo na struju, koja ne koriste uopšte benzin. Chevrolet Volt, Toyota Prius, nekoliko najvećih svetskih proizvođača za ovu 2010. godinu najavili su puštanje u komercijalnu prodaju plug-in, potpuno električnih automobila. U sklopu svega toga ova država o tome treba da misli unapred i mi smo zato 25. maja uključili i ovu temu u ovu konferenciju koja će se pod pokroviteljstvom Siemensa organizovati.